Bog i greh leže na dve protivpoložne strane. Niko ne može okrenuti lice k Bogu dok prvo ne okrene leđa grehu. Niko ne može zavoleti Boga dok prvo ne omrzne greh. Leđa ne vide, te i onaj koji je okrenut licem ka grehu ne može vidjeti Boga. I naš duh, kao i naš glob, ima dva antipoda, istok i zapad, svetlost i senku, sinovstvo i slugarstvo, blagodat i zakon. No ljubav kog duhovnog čoveka briše antipode i sve čini svetlošću, sinovstvom i blagodaću. Neka ti svi ljudi koje sretneš budu žive slike onoga dobra i zla koje je u tebi. Zadržavaj se mislima i ljubavlju stalno na dobrim slikama, da bi ti postao slikom dobra za svoju braću. Proviđenje se pokazuje i u pravilima i u izuzecima. No za ljude ono izgleda očiglednije u izuzecima. U vrijeme jednog pira cara Valtazara, kada gosti pijahu vino i hvaljahu bogove zlatne i srebrne, i mjedene i drvene i kamene, pojavi se ruka i napisa na zidu 3 sudbonosne reči: Mene, Tekel, Ufarsin. Iste noći bio ubijen Valtazar, car Haldejski. Prorok Danilo bi bačen u jamu lavovsku i prenoći slavovima. I sutradan ga živa izvadiše i netaknuta. U izuzetno srećnim i u izuzetno nesrećnim slučajevima ljudi osjećaju odsutnu akciju proviđenja. Onda akciju pravde, onda akciju milosti. Vazduh je uvek oko nas i uvek u akciji. No mi jako osjećamo vazduh samo kad vetar dune i tada najviše govorimo o vazduhu. Kao što je ktičav čovek pak stalno misli o vazduhu, tako i čovek, svestan svoje grešnosti, stalno misli o Bogu. Jer gle, i jedan i drugi prinuđeni su da misle neprestano o leku i lekaru. Kao što bi ptica, kada bi naišla na bezvazdušni prostor, brzo se okrenula ka vazduhu, tako i ti brzo se okreni i beži od društva neverujućih, jer među njima nećeš se moći održati ni krilima, no morat ćeš pasti. Ovo ti još jedan put ponavljam. Kao što bi ptica, kada bi naišla na bezvazdušni prostor, brzo se okrenula ka vazduhu, tako i ti brzo se okreni i beži od društva neverujućih, jer među njima nećeš se moći održati ni krilima, no morat ćeš pasti. Bog je vazduh tvoje duše. Van tog vazduha duša tvoja mora pasti u prašinu i kao zmija puziti po prašini. Jedno niže carstvo ima pravu realnost u jednom višem carstvu. Carstvo prirodno ima svoju realnost u carstvu moralnom. Carstvo moralno ima svoju realnost u carstvu duhovnom. Carstvo duhovno ima svoju večitu realnost u onome koji nema koga ni šta da vidi iznad sebe. Svako više carstvo je čutljivo i može naći izraz za sebe u jednom carstvu nižem od sebe. Otuda se može reći da je svako niže carstvo priča o carstvu iznad sebe. Ili svako niže carstvo je reč kojoj je smisao skriven u jednom višem carstvu. I kao što je smisao i duh jedne reči uvek prostraniji od svakog carstva nižeg. Nijedno carstvo ne može imati adekvatnog izraza sebe negde van sebe. Otuda jedno niže carstvo jeste perfektan, ali ne i adekvatan izraz jednog višeg carstva. Tragedija ljudskog razuma sastoji se iz 2 čina. Prvi čin se može nazvati bukvalnost, a drugi vratolomnost. Bukvalnost je kada razum shvati jedan niži svet prostranijim od svih viših svetova tako
da smatra sve više svetove zbijene i potpuno sadržane u tome nižem svetu. Vratolomnost je kada razum previdi jedan svet, te vezuje onda prvi sa trećim ili drugi sa četvrtim bez srednjeg beočuga. Bukvalisti i vratolomisti su najveće štetočine u čovečanstvu. Prvi su stesnili sve više svetove u svet prirodni i tako pokušali identifikovati reč i smisao reči. Prema njihovom shvatanju carstvo moralno i carstvo duhovno i carstvo nebesno i sam Bog, sve se sadrži potpuno u carstvu prirodnom. Priroda je prema tome i reč i objekt reči i znak i duh. Sledstveno, nije duh reči realnost reči, no reč je realnost duha. Ako si ti bukvalista, onda je tvoj nepismen. Onda ti pri čitanju prirode ličiš na dete koje sriče strane reči bez znanja smisla tih reči. Vratolomisti su oni koji recimo preskoče carstvo moralno i priznaju carstvo prirode i carstvo duhovno, ili pak preskoče sva carstva između carstva prirodnog i Boga. Pri ovom fatalnom skoku razum se spotiče i razbija dva ogledala, zemaljsko i nebesno. Tada po razbijenom ogledalu zemaljskom igraju senke nemoralnih bogova i duhova, a po razbijenom nebesnom ogledalu igraju nemoralni ljudi i životinje. Ako si vratolomista, onda je tvoj razum razrok. Pomešao si reči iz raznih jezika i slažeš priču koju i sam ne razumeš. Prosuo si nebo po zemlji i razvejao zemlju po nebu. I po tom oblaku od prašine tancuješ sa šivom tancerom. Kradeš vatru od bogova sa Prometejem i sa Budom Gautamom spasavaš bogove. Ovo su dva glavna čina tragedije razuma ljudskog u bezbrojne ostale scene i slike. Ljudi koji su sasvim blizu Boga hode s Bogom, kao Enoh. Ne osjećaju se sposobnim da izraze Boga ni rečima, ni znacima, ni formama. Ljudi koji su malo dalje od Boga nego oni prvi osjećaju da mogu izraziti Boga u rečima, znacima i formama. Ljudi koji su daleko od Boga ne mogu da veruju u Boga dok ga ne poznadu izražena u rečima, znacima i formama. Bog je milostiv prema svima i kupa svojom ljubavlju i one posljednje kao i one prve. On je postavio mesec da svetli onim stvorenjima koja bi sagorela od neposredne svetlosti sunca. Putniče na uskoj stazi, koračaj oprezno. Od gušćeg oblaka ka tanjem, oprezno, držeći se uvek levom rukom za oblak koji postavljaš i desnom za oblak koji sretneš. Da te oganj u tankom oblaku ne sagori. Drži ovo, no ne pusti ni ono. Istina ne može postojati bez dobra, niti dobro bez istine, niti oba dvoje bez svoga ploda. Ovo je božanski pečat kojim je zapečaćena svaka tvar i svako biće u svim svetovima. Dok se ceo pečat ne otvori, nemoguće je poznati ma koju tvar i ma koje biće od najmanjeg do najvećeg. Svojim trudom ljudi mogu podići samo 1/3 tajanstvenog pečata. Jedini onaj koji je zapečatio može sasvim i otpečatiti. Neguj neprestano čistotu srca, da bi ti se otvorio pečat ma i jedne tajne u svetu, jer je istina svake stvari kao nikad nezamagljeno ogledalo, u kome može da vidi svoju nebesnu krasotu. Nesreća koju Bog popušta na nas bolja je od sreće koju mi sami sebi zidamo. Na svoje verne Bog uvek blagovremeno popušta nesreću. To je glas prijatelja koji u ponoći viče zaspalima: požar!
Mudar ostavlja zapaljenu kuću da gori, a on beži sa životom. A lud kuka usred ognja i čeka da i on izgori u plamenu kuće.